Zarobljen između ljubavnice sa kojom čeka dete i svoje žene, velike ljubavi iz mladosti, majke dvoje dece, dodatno komplikuje porodičan posao s fabrikom oružja. Uvlačenje mu u dvostruku igru između države i mafije. Kako se naći na vrhu mafijaškog sveta i mirno gledati na spregu države i podzemlja? Ostati sa ljubavnicom ili moliti ženu za oproštaj i krenuti dalje? Vlast ili porodica? Srce mafije, subotom i nedeljom u 22 časa. Idemo putem Skype-a do Tel Aviva. Gospodin Gligorić Aleksandar je na vezi. Naš državljanin, naš čovek koji tamo živi, radi. Aleksandre, da li se čujemo za početak? Dobro jutro, čujemo se. Aleksandre, naravno da nas ponajviše interesuje kako su naši državljani, kako su naši ljudi u ovim nemilim situacijama. Kakva je atmosfera, gde se vi nalazite, da li ste u nekim skloništima, kako to sada izgleda na licu mesta i da li ste bezbedni? Pa, mi smo u Tel Avivu i bezbedni smo. Imali smo dva puta sirene i bilo je bombardovanje, ali ljudi koji žive dole blizu pojasa Gaze, oni nisu bezbedni uopšte. Moj dobar prijatelj živi u kibuc Magenu i taj prvi dan je tamo bilo, boga mi, 24 sata borbe. Teroristi su ušli u kibuc, probao sam 1000 puta da ga kontaktiram. Uspeo sam jednom i bilo je strašno teško. Sad su oni okej, da kažemo. Vojska je stigla, izašli su napolje, to jest pohvatali su te teroriste, pobili šta već. Sad drugi ljudi naši u Izraelu, nemam dovoljno informacija o tome. Koliko sam čuo da je samo jedan naš državljanin bio ranjen nešto lagano, ali video sam i da su avioni odvezli sinoć, da su odvezli naše ljude nazad neke. I sve u svemu, ovaj put je malo drugačije nego inače. Ja sam ovde preko 27 godina i nikad nije bilo ovako. Desio se jedan veliki propust ili greška ili već ne znam šta, saznaćemo na kraju ove priče. Kako su oni uspeli da uđu, to niko ne zna. I što je još najgore u celoj priči, u tom momentu kad su oni ušli, bila je velika žurka ili nazovite festival, od par hiljada ljudi. Ono što mi imamo informacije da je upravo sa tog festivala preko 260 tela otkriveno u oblasti parka u blizini kibuca Reima, ali isto tako da se izuzetno veliki broj još uvek vode kao nestali. Mi još nemamo sve informacije. Ono što imamo da je evo unuk Dušana Mihaleka nestao u blizini granice sa Gazom, da je bio na tom istom muzičkom festivalu, da se o njemu još uvek ništa ne zna. Dakle, to su sada u danima pred nama će se saznavati koliko je žrtava zapravo i bilo i šta se desilo sa onima koji su slali, koji su se krili u žbunju i slali svojim porodicama oproštene poruke, nažalost. Pa znate šta, mislim, ja sam čuo već nekoliko takvih poruka i video, ali još je rano pričati i davati brojeve, ali ovde se brojevi stvarno menjaju. Poslednji brojevi koje sam video, koliko je poginulih Izraelaca je sve ukupno 700, što vojske, što civila, ranjeno preko 2200, a oteto, odnosno kidnapovano, još nemamo broj. Dobijemo neke informacije, oni tvrde da je nešto oko 150 oteto, što male dece, što starih ljudi, žena i slično. Aleksandre, dakle, vi ste tu, vi ne planirate evakuaciju u Srbiju, da li ste imali to u razmatranju, prosto razmišljamo o svima koji su tu i koji već duže vreme i koji žive i rade, da li ste se opredelili da ostajete tu bez obzira na okolnosti? Pa, istino jesam, nisam razmišljao o evakuaciji nikakvoj, ali ne znamo još kako će stvari da se odvijaju. Uvek može da se promeni odluka ako dođe do nečega goreg. Mada ja mislim da iskreno neće doći ni do čega goreg.
navijam, tako bih rekao. Aleksandre, navijamo i mi i molimo Boga da to i zaista bude tako i hvala vam što ste se uključili. Nadam se ćemo biti na vezi, da ćemo imati prilike sa vama ponovo da se čujemo i da pratimo situaciju u nadi da će biti mnogo bolje nego što je sad. Hvala vam još jedan put.